I pozdravljam, mi smo tu Rich Friends i danas ćemo da radimo kroz večera. Znači ovo je Stefo, naš kameraman i sada. I evo ga Sega maši. Opet, Svike za... Šuti Stefo! Gdje je pogodio? Ovdje imamo crne banane. Nije, ne snimamo. Pauzirao sam. Ima svega, možeš li? To je naš Miha. Svi Bog. Pozdravljam tu Rage Friends sa Kozare. Uje. Mogu li ja još jedan šut? Ne može, ja, ne može. I od... Šta? Problemi na Marakani. Krasba. Stefo vodi 1-0. Ne znam ni šta je ovo.